Još! Ajmo, radi! Još! Drži ga! Tako je! Drži ga! Tako je! Ajde, ne kontiraj, čao. Ajmo, Patrik! Sve obje prva runda. Thank you.
po meni da Patrik proba malo ove neke finese da ovaj dečko to ne bi očekio da bi ga dobi zaspio. Evo prvo ovaj spinning kada je bacio kick Patrik, ovo je skoro ovaj. Počet ćemo se noge ovako. Noge ćemo se ovako početi. Dobro. Snimam.